Marija, dobro nam došla u Tuzlu, nekako uvijek se radujemo tvom dolasku i svakom tvom koncertu, a ja bih te odmah za početak pitala koja je tvoja asocijacija na Tuzlu? Šta prvo pomisliš kada kažemo Tuzla? Evo, ne znam, zatekli. Pa ne, mislim, uglavnom je to dobri ljudi, dobra atmosfera i to je to. Mislim da mi bi kućeš lepše od toga, realno. Kaži mi, šta publika večeras može očekivati na koncertu? Pa ja volim da kažem da je publika uvijek ta koja u potpunosti diktira koncert, svaki koncert od početka do kraja, obzirom da znam da u Bosni i Hercegovini definitivno živi jedan od vatrenijih ljudi kada je muzika u pitanju, sigurno sam da će to sve biti kako treba. Obzirom da si ti čisti dokaz da može da se sa tvojom vrstom muzike... Nisam dokaz. Jesi, jesi. Znaš zašto nisam dokaz? Zato što sam ja izrod. Ja nisam kategorija koja može da se poredi. Ima li onda još mladih izroda? I kada ovo kažem, nisam rekla da me neko ne shvati pogrešno. Nisam to rekla izrod i nisam u kategoriji za poređenje zato što sebe smatram ne znam koliko dobrom, najboljom i šta god, ne, apsolutno ne, nego zato što je to činjenica u posljednjih 15 godina uspjela samo meni i apsolutno nikome više. Nije pošlo za rukom. Sada da li ima? Ima, ali mislim da vreme u kojem živimo i koliko to sve ide brzo i rekla bih naopako, mislim da je sve manje i manje hrabrih ljudi da pokuša bilo šta drugačije, da na bilo koji način bude drugačiji, da bude svoj, već se to stapa u to kompletno jedno veliko sranje. Ali šta onda savjetuješ mladim ljudima, recimo, kada su u pitanju Zvezde Granda, koji žele da se bave pop muzikom? Znate kako, stvar je vrlo jednostavna. Sve zavisi šta mlada osoba želi. Neko dođe u Zvezde Granda da bi postao popularniji, neko dođe da bi, jer mu je dosadno, neko dođe jer smatra da će postati nova Beyoncé, neko dođe jer je lud, neko dođe jer je netalentovan, neko dođe jer ima ambiciju da mu cena skoči sa, ne znam, 200 maraka na 500 maraka. A sve je manje i manje onih koji žele da budu pravi borci, da budu pobednici na bilo koji način. Tako da, to je nešto što mene onako poprilično rastužuje. A savjet za njih nemam, to neko mora da nosi u sebi i da ima ili nema, što se kaže ili jesi ili nisi. Evo za sam kraj, a ja ću da citiram ljude koji su me zamolili da te ovo pitam, kad će Bona Bogati novi album? Bona Bogati, evo ne znam, Boga mi, ja ću se potruditi ono maksimalno da to bude doktine.